Audi Kimi Sun. Danas stavljamo novi migracijni moj motor, zato što su mi prošli oštećeni od pada sa motora. Migravci koje držimo u ruci sijaju plave boje. Vidjet ćemo kako će to izgleda kada budemo stavili na moj motor. Ujedno ću vam pokazati kako izgleda montiranje, to jest povezivanje svih tih migravaca. Mada najbolje bi bilo da dam primjer jednog migravca, svi ostali se isto povezuju, tako da vidjet ćete to u ostatku klipa. Skinuli smo stare migravce, sad stavljamo nove. Morali smo malo ovo da raširimo, pošto su širi šrafovi od migavaca. Dakle, ubacimo migavac u ležište, stavimo šraf, maticu, zavrnemo. Nemojte stegnete jako, dok ne namestite skroz migavac. Dakle, sad povežemo. Prvo nije da li ćemo pravilno povezati žicu. Prvo probamo, pošto ćemo da odradimo kako treba. I ovako to izgleda kada sve sredimo. Nažalost nismo snimili kako se izoluju žice za migavce, ali nema veze. Ovo je snimak vožnje, da vidite kako izgleda dok migavci rade u saobraćaju. Ovih dana stavljam i nove retrovizore, vidjet ćete na Instagramu kako to izgleda, slikaću. Nadam se da će vam se svidjeti. To je bilo sve u ovom videoklipu. Subscribeujte, lajkujte, komentarišite i vidimo se uskoro. Pozdrav!